Rade, kako je prošlo suđenje sa Kristijanom? Ćao, pa evo, kao i prošli put, on se nije pojavio, tako da sudija je sad odložila ročište za sledeći put. Imaju saznanje, znači, preko njegovog radnog mesta, gde je zaposlen, biće pozvan da imamo unakazno ispitivanje, tako da nadam se da će se on pojaviti na tom ročištu. Zakazano je za 19. jul, tako da vidimo se u 19. julu, što se tiče. A jeste imali do sada bliže susrete? Pa nismo, eto, kako on sam isto izjavljuje da bi on to voleo, koliko ja znam, eto, ja sam bio i pre nekih mesec dana u Beogradu, on ima saznanje, znači da imamo suđenje i danas, to je da smo trebali da imamo, tako da ja ne izbegam. On se uredno ne pojavljuje na suđenju? Da, on se uredno ne pojavljuje, tako da on u stvari priželjkuje da se vidi sa mnom, zna kad sam u Beogradu, a na neki način on to izbegao. Tako da, eto, ja sam tu u Beogradu još par dana, možemo i popijemo kafu što se mene tiče. Dakle, s njegove strane još uvek postoje neke pretnje upućene tebi. Da, naravno postoje. Postoje i svaki dan stižu. Kako ovde, tako gore i imam saznanje preko nekih prijatelja u Austriju, u Beču. Si rekao da ćeš pokušati i do zatvora da ga ganjaš, ali... Da, imamo, to je druga tužba, koja je krivična tužba, to je, ja mislim da je to u Rumi. Tako, sud, to jeste, ili ne znam, nije tužilaštvo tamo u Rumi, tako da za to naknadno vidjet ću sa svojim advokatom šta će se dešavati.